stiže mi nov Mercedes, a ja, što ću se ma da, sve u fullu koža. Da. Kaže, kupi novo auto. Jebem. Važim. A ne mogu, brate. A 200.000 mi zarobljeno kod Đure Kiselog. A dinara, jebote, otkud ovaj ovdje? Gospodine, kako si? Gospodine Jariću, kako ste Jariću? Kako je familija Jariću? Ispao mi je telefon, pričao sam sa jednim važnim klijentom. Crko mi auto. Odličan auto. Mislim da nam je to i najprodavaniji model. Ja sam preko 200 tih prodao. To je vrhunsko vozilo. To može da ide, to 1.000.000 kilometara vozi bez generala. Pa meni baš i ne ide, zato sam i došao, rekli ste da ima garanciju. Znači, crko mi je auto, čuješ? Ima garanciju, pa mi smo ozbiljna firma, pa nemojte, molim vas odmah. Ne prodajemo mi krševe, znate. Svako naše vozilo je rukom birano u Nemačkoj, znate. To uglavnom voze starija turska lica od pijace do kuće. Kuće do pijace, pijace do kuće, možda nekad do grada, znate, oni su porodični ljudi. Crko mi je auto 200 metara od tvog placa. Zvao sam te, nisi se javljao. Zbog ove rupe, jel? Nije zbog rupe, nego je crko motor, razumeš? Zvao sam šlep službu, kad ga je digo, pukao je ceo pod. Pauk, hoće pauk. Truo pod. Hoće pauk da rasturi auto. Kakav sad pauk, brate? Priča mi kum, on radi u parking servisu. Kaže da su njihovi radnici dosta nepažljivi. Uzme ti pauk auto. Kakav pauk? On padne, razumete, oni se prave blesavi posle. Parking servis je čudo, to je monstrum jedan, to vam ja kažem. Kažem vam ja, to je monstrum jedan od preduzeća. Oni zakače samo one prednje točkiće i vuku na zadnjim, razumeš šta su oni nabavili? Pa to je neverovatno. To je monstrum jedan moj Jakićev, znaš? Jarić, i nije pauk, nije pauk. Molim te me saslušaj. Jarić. Aj, molim te me saslušaj. Šta ne valja? Važi? Važi. Ne radi ti bravica. Znači, moram kad ulazim da otvaram odavde, kad izlazim odavde. Ali nije to ništa. Pazi, molim te, volan koji si mi rekao da je servo. 2 puna mi treba, čoveče, 2 puna mi treba za polu. 2 puna treba kad ste skinuli jamboliju, Jašić. Kako jamboliju? Tu je bila fabrički ugrađena jambolija. Jarić, molim te. Jarić. Ti me zajebaš, pa naravno sam skinuo to sranje, to se raspalo skroz, bre, šta je s tobom? Niste trebali skirati. U ostalom, što ste preopteretili vozilo ovako? Šta je ovo, 1-2 dečija sedišta, plus 2 čeljadi, to je 300 kila, čovječe. Lepo u pustu piše karavan, ne minivan. I toliko ste i platili. Ne možete reći. U kom uputstvu, u kom uputstvu? Uputstvo dobili ste uputstvo uz vozilo, pa to je novije auto. Dobio sam neku fotokopiju na nemačkom. Koje uputstvo? Molim te, aj molim te mi pročitaj, ti znaš nemački, aj molim te mi pročitaj. Pa ne znam, ja nemam fakultet, nisam ja diplomata, znate. Ja prodajem kola sam. Pa što menjač, brate. Ma kakav menjač nema treću? Nema treću, prva 5. Šta? Jamiću, gledaj. Jarić, gledaj ovako. To je menjač, to je precizna mehanika, pa to je nemačko auto. Ne radi. Pa kako ne radi? Morate lepo, nežno kao sa ženskom, Jakiću. Znate kako to ide? Auto je kao cipela, on treba da se razgazi malo, razumiješ? Šta ima da se razgazi auto od 150.000 je prešao? Evo, 155.000, si ti lud? Gde si ti vozio taj auto? Ma nigde nisam vozio kad je pokvaren, vozio sam ga do kuće tu. Tu po gradu, jel? Pa po gradu, da. Da. Pa gde da idem s ovim kad nema treće? Slušaj ovako, slušaj me dobro sad, Jačiću, gledaj. Jarić sam. Lepo da ti Jariću, da odeš, uzmeš auto i odeš recimo za Grčku, odmoriš se, ne budeš toliko nervozan. Daću ti ja lepo broj od mog prijatelja Mileta, on ima turističku agenciju i da vidi. Lepo pozoveš mehaničara, zameni mi menjač, zoveš drugog mehaničara, zameni mi letvu volane i da idem. Moram da idem odavde. Tako, Jakiću, pa nisu moji ljudi na dugme, Jariću. Oni nisu na dugme, oni sad na dugačkoj pauzi za ručak. Vi treba da se najavite i to da se najavite, Jačiću. Zovem 7 dana, i čim se predstavim, neko spusti slušalicu. Čim kažem ko sam, opa. A ne spušta vama niko slušalicu. A nego? Janiću, pa kako da spušta slušalicu? To je call centar, nešto dobro ne radi i meni se nekad desi to. Nego Milka je na odmoru, ona jedina zna, jedina se razume u taj call centar. Lepo ovako, gledaj, Milka će doći za mjesec dana sa odmora. Šta?
Doći će za mjesec dana sa odmora, najavite se i otklonimo sve Slušaj, čovječe, kvarove. lepo vam na internet stranici piše, imate garantni rok. U garantnom roku, u roku od 5 dana vam popravljamo kola i šaljemo na kućnu adresu. Nemoj me, molim te, zezati. Na internetu. Pa Pa ja nemoj- svašta piše na internetu, čoveč. Pa znaš li ti da ja imam prijatelja koji on je počeo da živi na internetu. Njegova mater kaže da iz sobe ne izlazi. On tamo živi, razumeš? Ona mu jadnica donosi malo da pojede nešto. On kaže na tom, Bože, kako se zove, kako je žena rekla. Na Facebooksu. Kaže, on na Facebooksu, znači, razumeš, drugi život živi. Jakiću, moj Jakiću. Jarić, Jarić. ako nećeš da mi vratiš pare, ja idem u inspekciju. Nemoj odmah Ne, idemo inspekciju, odmah u Jašiću, inspekciju. pa što je Ma šta da- inspekciju? Jarić, Dobro, Jariću, nemojte odmah inspekciju, evo dogovorit ćemo se. Mislim. nema šta. Slušajte, ja ne mogu pare da vratim. Pare ne mogu da vratim, znate, PDV je prošao, pa ne može, sad da se to vraća, ne može. Ali imam ja ovako jedan plan za vas. Ajde. Uzmeš lepo, zameniš koji god hoćeš auto sa placom. Ko god hoću. Janiću, šta kažeš na to? Jarić, Jarić, mušterija je nama svetinja, vi to znate. dobro. Koji god, evo, Dobro, birajte. dobro. Hoću sivi karavan. A to je ne može. Pa šta sad ja da bude na gubitku? Pa Sad ne si može. rekao bilo koji. A da, u istom cenovnom rangu, pa ne možemo te, pa molim vas, ja ne mogu da budem na Pa gubitku. šta da uzmem, ajde, dobro, Evo šta? ja vam, gledaj, od crvenog na dole biraj koji hoćeš. A šta to je lupano, pa je okej, a? Vraćam Nije sat, lupano, a? ma kakvi, to dolazi preko Luke Beograd, državna A? je firma, oni malo manje paze. A ovaj? Skup, A ovaj lupani? skup, Janiću, skup. A ovaj? Evo, ovaj mali. No skupo, Jamiću, kad ti ja kažem skupo, ti sad Ja, sve skupe se zalepio. Vidi ovo, evo šta fali ovom vozilu, vidi. Šta? Pogledaj ovo vozilo, vidi ga, gledaj ga, bombona, gledaj ti kakav je to mali zmaj, pogledaj ga. Pa neću ovo sranje malo. Bre, treba mi porodični Nemoj da auto, vređaš nemoj me sad sranje. zajebavati, Ja sam ti molim rekao te. kako se biraju automobili. Slušaj ovako, da ti ja kažem. Ovo nije sranje. 2001. godište. Prešao 150.000, ako je prešao i toliko. Uzmi i vozi, Čoveč, ovo miran. ti je duplo jeftinije nego što sam ti bre prošle nedelje dao pare, nemoj me zajebavati, si rekao u istom rangu. Dobro, Jagiću, jel ti znaš? Jarić, molim te. Jarić da auto čim napusti plac gubi 40% svoje vrednosti, čoveče. Lepo ti uzmeš ovaj auto s kojim si došao, to je pravi mali minivan, to je odličan auto. Miloje će ti zašrafiti menjač, vratit ćemo jamboli, imamo je na lageru, da vidiš, bit će kao pravi servo. A meni je mušterija svetinja, Jačiću, jel tebi to jasno? Meni je mušterija svetinja.